Ovim romanom sam obuhvatio i to neko postratno vreme, gde sam želeo da propratim sudbine svojih junaka koji nose radnju u prvom romanu, da se vidi šta su njihove sudbine, znači, dalje u nekom tom nekom postratnom vremenu. Tako da, roman Izdaj i zločin je štampan na nekih, čini mi se, 208 stranica, a roman zaglavljen u vremenu pri istim štamparskim parametrima, dakle format, veličina slova, font i tako dalje, je štampan na 320. Onda možete vidjeti šta je sve novo, koliko je toga novoga u romanu zaglavljeni u vremenu.